Jel on slikaš ili snimaš story? Slikaš. A slikaš, dobro. Ajde, ovdje si. Ne valja. Belelel. Ovaj mali što plače bi išao na more. O šta ćemo? Možemo sve iz početka. O, Bože. Aj ponovno. Super. E, sad imam još neki poklončić za tebe. Ma nemoj mi poklone, pa čime sam ja to zaslužio? Ma daj, nemoj me zezat. Jel prekidamo pa ide naredna ili idem u cugu? Dobro, dobro. Sad je ono, kad auto više nema goriva, nema i gotovo, ne može ići. To je čudno dugo, dugo. Gdje si? To su naši kolege, bajkeri, veliki. Nastavit ćemo mi, samo vi prođite. Može, a znaš šta sam ti htio reći? Jesi ti slušala Tajči? Onda jesi, voljela se Tajči. I znaš kad ona kaže, pojela sam zato 12 kremšnita, da, da, cijeli da. Dan sam bila bolesna. E, to ti je, to su ove samoborske 12, to se može pojesti 12, jer su jako flatice. Šta mi je, neće da priča. Zašto nisi jela? Da, ne mogu, koncentracija mi pala, nisam jela. Hoćeš ti još jednu kremšnu? Ajde. Stop, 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 stop. I toliko.